Ponovo u Full Gamer Srbija i danas ćemo da igramo Head Soccer online na internetu. Ne online, nego igrat ćemo protiv kompa, Da, protiv kompa. one tabele. Da, tabele kao. Biće danas ipak 3 epizode, to smo se sad odlučili. Da, biće 3 epizode, ovo je druga. Tako da, ajde krenemo. Promenit ćemo vjerojatno program, pošto baguje, vidjeli smo i mi sami da baguje kad snimimo, tako da vjerojatno ćemo promeniti, pa uskoro očekujte bolji kvalitet slike i to. Da, to već malo baguje igrice zbog programa, a zato ne mogu da igram. Nema veze. I verovatno ću izgubiti u prvom. I ništa, svako igra po 6 utakmica, rekli smo svako po 2, igramo 2 meča po 3 puta 2, 6. Svako 6 mečeva. Idemo. Ajmo. Fićo. Ako niste znali, ja i Fića smo braća, Matko mu je kum. Fići. Da, to smo rekli možda u nekom videu, ne sjećam se. Ja mislim da niste. Nisam. Ovo. Ovaj lik me voli žešće. Sad ću da ja nije to žešće. Mogu da ja preokrenem. Ako nemam ove velike gola, imam ga. To! Prečka. Ovako bi bili... Ne. Izgubio. Snimat ćemo uskoro svašta i nešto na Bajiću. Da, tako se zove jedan teren što imamo iza zgrade. Gol. 3-2, još 5 sekundi. Ne smiješ da primiš gol, Fićo. Ne! 1, pobjeda! Sad ja ovaj meč, ti komentariš. Sad ću ja da komentarišem, potom će da igra. Ne znam da li ćemo danas pobediti neku utakmicu. Tu skačeš, ovdje se pomeraš, a space ti je šut. Snimat ćemo onako neke klipove na polju, to smo rekli već. Ne mogu se naviknem, ne znam ja ovdje igram. Nisam dugo, tako da nemojte se čuditi ako izgubim. Ako puknem, ne izgubim. Sad ću ti šutiram, ko te učio? Ovo nije kao neka igrica na tabletu Head Soccer, ovo je malo teže. Ovdje ne možeš da ga povrediš. I nema krvi, što je loše, mi obožavamo krv, da pijemo šalim se. Sad ću ti šutiram, dođi vam. Neću ti šutiram. Dobar si ti. 2-1, sad će da bude 3-1, 100%. 100% ljudi moji. Da, možete da lajkujete. Šerujte, subscribeujte, ostavite komentar i recite nam šta da snimamo u komentaru. Da. Ako mi ne snimimo baš ono što ste vi htjeli. Verovatno ćemo... Imat ćemo vjerojatno i neke horror igrice, ali to treba da skinemo. Nećemo ono samo Minecraft i ove online. Mislim ove na internetu. Kako je glup. Ove na internetu, snimat ćemo ono možda, ne znam, neke pucačine možda. Imamo i snimat ćemo Expanda Bros. To smo ja i Matko već snimali jednu epizodu. Što niste postavili? Neš. I snimili smo dosta stvari na tabletu što je meni jako dobro. Hoćeš da ti pokažem? Ljudi, mala pauza će biti. Pauza. I krenut ćemo kasnije. Ćao! To je... Ljudi, nastavljamo! Sad ćemo se, teo je nešto Fića mi pokaže, sad je Fića na redu. Koji ti je ovo meč? Drugi? Da. Pogledajte, bio je prepreke. Da, ovo me nervira ovakvi tereni. Da i mene, ja volim onako običan teren. Bajćemo, šalim se. Kakav promašaj! Ledena lopta, to je njegova ledena faca. 1-0 za mene, možda pobedim Tottenham, oni nisu mnogo jaki u ovoj igrici. Da. Kao što vidite, već vodim 2-0, a nemam pojma da igram. Vidimo da bude 3-0. I gol! Kakav lob. Lobovao sam ga kramponima. 3-0. Da. Koji? Dora nije baga. 3-1. A Dora, pobedit ćeš. Boga mi neću. Vidi Goku napad. Ova noga moja. Kako si to uradio? Samo držiš space. Tako je, ponekad mi pomože ovaj teren. Da, to sam teo kažem. Ponekad pomože, ali ih mrzim svejedno. Da, ponekad nije loše to da imate takve terene, ali ja ih... Mislim, uvek je loše, Ponekad vam pomogne da date gol. O ne, imaš skamenjenu nogu. Skamenjeno. Gips. Joj, možda izgubiš Fićo.
Neću stići, brate. Pa prdno si. Nisam. Baš kaj je trebalo dođe. To je svako po 2 meča, ajde, da ne bude preduga. Da, evo sad će Pota još jedan i završavamo. I onda igramo, i onda posljednji klip za danas, treći, i onda to je to. Bravo. No, već ko je ovo iguanin? Ovdje ne postoji super print. Ja sam trebao da komentarišem dok si ti igra. Ne, sad ja treba da komentarišem. I evo nas. Ajmo. Ide! Ne! Ajmo bre. Ovaj liči na Đoleta. Đole Full TV. Drugi najbolji PvP igrač na Balkanu. A ko je prvi? Traxxas Craft. Serbijan? Šta je tebi bre? Znaš kako Traxxas Craft igra u PvP? Dobro, ne znam ko je tačno, samo znam da je Đole odličan u PvP. Ne mogu sad da baš ocenim ko je najbolji i to, ali mogu otprilike da vam kažem ko su odlični. Đole Full TV, Traxxas Craft, Serbian Games BLE, Feels HD. To je to. I Filip Živković. Full Gamer Srbija, to jest ja, Ficema isto odličan, ali nije baš kao ja, ja sam bolji. Da, samo vidite kako ubijam čudovišta i ćao ljudi. To je bilo to za ovu epizodu. Poz.